Andraj Ričević ovih dana vodio treninge Radničkog s obzirom da je Milan Stojanovski u Švajcarskoj na predavanjima, radi se o seminaru za licencu. U nedelju prestoji Radničkom utakmica koju u stvari treba možda i da pokaže gde su beli u ovom trenutku i da li su naše ambicije kada je u pitanju prvo mesto ili visok plasman mogući. Kako se radilo ove nedelje, da li ima određenih problema i jesmo spremni za derbi? Tako je, kao što ste rekli, šef je na licenciju u Švajcarskoj. Ja, naravno, sa njim u dogovoru čujemo se svakog dana. Znači, gledamo da, što bolje, da se što bolje spremimo za nedeljnu utakmicu sa Sinđelićem. Znate, prošla utakmica je u Mrštanima, što je bila, desilo se taj peh. Spasić je povredio, znači, polomljen mu je nos. Đukić, tamo što je ušao u formu i on je nešto izvrnuo rame. Nećemo biti kompletni za nedelju, ali mislim da ove nedelje se dobro radilo. Evo sad smo pokušali, kao što ste videli, neku novu formaciju da spremimo tu za nedeljnu utakmicu i mislim da ne bi bilo problema. Sinđelić, šta znate o protivniku, prvi su u ovom trenutku? Pa znate kako, imamo naš bivši igrač Panić je dole, imamo neku informaciju, sad da li je to tačna informacija da igra u nekom sistemu 4-2-3-1, ali to nas ne bi trebalo da bude da zanima. Mi smo, spremamo se neku našu organizaciju igre i napada, kreiramo na trenizima, tako da mislim da ne bi bilo problema da se spremimo što bolje za tu utakmicu i da izađemo. Nema derbija bez publike. Tako je, ja mislim da je već ovaj pozicije, mi smo trenutno treći na tabeli, to je 5 bodova za ostatka, ali ovom pobedom mi se vraćamo u sam vrh tabele, tako da svakako, znači, publika bi bila naš 12. igrač, mislim da već treba polako Piroćanci da se vraćaju i da bodre naš klub i da se što pre vratimo tamo gde nam je mesto.